15 dana. Kad ih ugledaju da prolaze diljem zemlje, u grupama, sa prepoznatljivim oznakama, ljudi za njih najčešće kažu: bajke su život. Motoristi. Svejedno, tu su, kraj nas, na putevima raznim, na mašinama bez kojih ne mogu da zamisle život. Za mnoge specifični, za početnike izazov. U svakom slučaju, neverovatno posvećeni životu koji provode na drumovima. Iz dana u dan, iz vikenda u vikend, to smo mi, slobodni ljudi, to volimo, to radimo. A kad voziš, kako se osjećaš? Brate, slobodno mnogo. Najviše volim to na svetu. Ja sam kratko u klubu, ali motor vozim već 20 godina i to samo ovi sportski motori, ali znači to mi je nešto ono... Kad sednem na njega, to je... Sve drugo se pogasi. Sve drugo se pogasi, samo postojimo ja i on i uživam u tome. Tolika je ljubav prema motorima? Tolika ljubav, eto, možda malo čudno zvuči, ali čak i u padu misliš zadnje par sekunde kako da spasiš motor najbolje. Mislim, to je neko moje iskustvo bilo do sada. Ja sam najstariji bajker po tome što... Po godinama? Godinama. Imam 71. godinu sam se zvučio. Svaka čast. A kako ste odlučili da uđete u klub? Zanimljivo sam priču čuo. Vidite, kad sam vidio kako se to lepa stvar i da se ljudi angažuju, ja sam išao da pomognem što više ja. Ako imam godine. A koliko dugo ste inače na motoru? A inače na motoru sam od 68. godine. Sad ima ljudi koji žive taj život kad imaju vremena, kojima je to hobi, a ima i ljudi koji jednostavno žive te život 24 sata, kojima je to stil života. Jeste vi ta kategorija? Ja sam jedan od tih što im je to životni stil. Todore, kaži me. Specifičan život motoristi imaju. Jeste. Pa to je neka ljubav, što da ti kažem, ja od rođenja sam kao da je neko udario pelem na mene. A izgleda da jeste, cijelo života, dugo kosa, motori, koncerti, rock and roll, taj život. I živim i danas. I živet ću ga dok može. Žive za novo iskustvo, za dan kada se okupe, za vetar i svaki metar na točkovima. Postoji rima, da. Ali postoji nešto što svako od ovih ljudi izusti kao početak stiha. Nešto što ne daju olako. Slobodu, mir, druženje, ljubav. Pa mi živimo za slobodan trenutak koji možda posvetimo nama, a uživamo s motorima. Kao što svako se bavi nečim, tako i mi. Motor je pored nas
mi smo s njim, to je to, sloboda, vožnja, opuštanje, druženje. Udruženje Beli Anđeli iz Paraćina postoji decenijama. Mnogi ljudi su prošli, bili ili otišli iz Belih Anđela. Generacije su stasavale na krilima crnih jakni sa prepoznatljivim oznakama. Da, drži nas ta ljubav prema klubu, prema pripadnosti. Jer ima motorista koji voze motore, a nemaju nikakav obeležje na sebi, a samo nošenje prsluka sa bojama, kao što je ovaj naš, označava pripadnost nekome, konkretno ovom klubu, i to nam daje snagu i daje nam to neko jedinstvo gde smo mi kao jedna vrsta porodice. Na njima, starom, skromnom, prepoznatljivom mestu, sa istom muzikom, kraj reke Crnice, pronalazimo ljude starog kova, koji jednostavno vole život na točkovima. Evo sad još malo je 30 godina, svako je u ovom našem klubu, u gradu, odakle smo svi mi, naravno imamo članovi sa strane, tako da svako je dobrodošao. Svako se seća prijatno, uvažen, ispoštovan, dočekan, očekan. Tako se isto i mi osjećamo. I kad god odemo negde ili bilo gde se našli, bilo koje zemlje, na bilo kojem mestu, da smo dobrodošli, i to se osjeća između ljudi. I to smo održali i do dan danas. Jer najveće bogatstvo je to kad odeš tamo negde i vidiš na kalendaru zacrtano motokluba i Tenđe Sparaćin, dešavanje to i to, tamo idem. Pošto je sve manje vremena za druženje. Naravno, naravno, baš tako, jer mi nismo kao oni iz filmova, bratstvo, kriminal i tako dalje, ne, kriminalci, teo sam da kažem. Mi smo normalni, obični ljudi koji imaju svoje neke privatne živote, a usput su i motoristi. Ljudi, onako kad gledaju televiziju i razne serije, filmove, oni doživljavaju na jedan verovatno drugačiji način, ne znajući da se radi o zapravo običnim ljudima koji imaju svoje živote. Ja jednostavno vole da sednu na motor i da putuju diljem planete. Jeste. Ljudi dosta gledali američke filmove, pa upoređuju to i sa našim bajkerima ili motoristima, kako već kažete. Ali nije to baš sve tako. Mislim da je ovo što mi imamo jako pozitivnije i ima većeg druženja i dosta drugačije od filmova. Ima tu iskusnih, starih znalaca puteva raznih. Ima i onih koji tek ulaze u neotkriven svet motora. No, ljudi slobodnog duha svakako znaju i da prepoznaju znake vremena ovog, novog, da kažemo, brzog života. Današnje vreme je stvarno ludo, da tako kažem. Nego dobro, mi se držimo, borimo se, svi zajedno, da sve to bude kako treba. Opstaje. Naravno. Tako je vreme. Vreme je opstanka. To vreme je jadno. Žalosno, ne znam, ali eto, imamo neku pozitivnu energiju koja nas drži i zato i opstane. Svako ima određen krug ljudi s kojima se druži, to je činjenica i onda ti je dobro, kao. Mislite li da su se ljudi otuđili u ovom modernu? Mnogo, previše. Telefona, interneta, čuda i to je strašno. Ali, ne možemo mi da diramo. To je što je, se kaže. Ali snađemo se. Više se ne zna ko je ko, ne zna se. I niko ne zna ko je lu, ne zna se. Ovdje se ne zna. Može da se kaže da je vreme otuđenja i nekog straha
ne samo zbog pandemije, nego ranije, pre dosta godina, je to bilo malo sve drugojače, a sada sve ide u nekom drugom smeru i to ubrzano. Ne znam ni ja zašto, čini mi se kao da je neki strah prisutan. Generalno otuđenje postoji, neko odvajanje, nekako sve više se gleda samo svoj džep. Donekle ja to mogu da razumem, ali s obzirom da imam već sada neke godine i sa ove distance mogu da napravim neku uporedbu, nekad je sad imam 55 punih godina. Pa, eto, to mogu da kažem. Pa, kako bi mogao da ga opišem? Vreme je, ja se ceo život pokušavam uklopim u nekom novom vremenu, ali pošto sad zakrenula i ova pandemija i sve, vreme puno ružnih iznenađenja. Oduševi me nešto kad je fino, pozitivno. Ja kad mi dođe brat, prijatelj i neko u radionici, u garaži, kaže, ej, brate, da ti kažem nešto, samo rekao ako je nešto lepo, iznenadi me. Eto, to je, ako može da se to protumači malo. Da. Tako je vreme. Da je vreme puno prevrata, nikakvih planova na duže staze ne može se napraviti, jer toliko je ubrzano življenje da ti planovi često padaju u vodu. Da li mi danas svi ovako kolektivno živimo brzo kao kad vi okrenete gas na maksimum? Pa, slično, ne baš toliko brzo, mi možemo još brže da vozimo. Zapravo je pitanje da se malo preformuliše, kad dodate gas, da li možete da stignete ovo vreme? Mnogo lepo pitanje. Lično mislim da teško. Lično mislim da teško. Ovo vreme je, izgleda mi ipak brže od nas. U vremenu kada su ljudi otuđeni zbog raznih prilika i neprilika, dovijaju se kako znaju, ne bi li organizovali život i, kako kažu, podsjetili na stara, dobra vremena. Mi smo sastavni deo, recimo, iz našeg grada, iz Paraćina. Ovo je sastavni deo grada, mi smo u turističkoj agenciji, mi smo na kalendaru, najveće dešavanje u gradu, to smo mi. Mislim na motoskupove, na naše dešavanje, ogroman broj ljudi dolazi i posećuje nas. Sami organizujete manifestacije, recimo, ovih koncerta? Apsolutno sami. Naši članovi motokluba, oni ne vide motoskup. Samo da dam primjer da mene i članovi upravnog odbora retko ko može i da nađe. Mi čak ne uspemo da se pozdravimo sa nekim gostima od silnih obaveza koje imamo. Lokalna samouprava pomogne taj neki jedan deo koji oni mogu da nam odvoje finansijski i prostor gde se radi, ali to iziskuje puta 3, 4, 5 od toga. Ali mi to sve na pleće izguramo, naravno, uz Božju volju da to bude lepo vreme, da to sve bude kako treba i uspevali smo do sad. Eto, kad vidiš ljude koji nas dočekuju kad prođemo gradom, koji nas snimaju, koji nam tapšu, njihove osmehe, hvale se nama, to su naši bajkeri iz našeg grada, diče se sa nama, činimo ih srećnim, a kad su oni srećni, onda smo i mi normalni. Obični su to ljudi, raznih profesija. Ima tu lekara, nastavnika, muzičara, vrhunskih majstora, ima i kuvara. Evo, Sašu smo slikali podnoratnja, skroman momak iz obližnjeg sela, kad nije u kuvarskoj uniformi, najčešće je na motoru. Biti bajker, pa znači odricanje od svega, znači da napraviš život, da tebi bude lep,
i mnogo odricanja, znači od posla i od sve. Da ukoda, mnogo treba da se skupi, da se ukopi u to da bi bio bajker. A kako je to biti kuvar i biti bajker? E, to je još veći skop da se to skopi, ali kad neko čovjek, kad voliš to, to nije problem. Ja sam se bavio muzikom, bio sam muzičar 20 godina, a sada sam i dalje u tom poslu. Nisam više aktivni muzičar, ali se bavim ozvučavanjem koncerta i svih manifestacija. Ja sam inače socijalni pedagog u penziji. Radio sam sa maloletnim delikventima u zatvorenoj instituciji. Jesi ti tad vozili motor? Normalno. Reci mi, uopšte, taj vaš, to vaše druženje i sve ostalo, na neki način u ovim vremenima kakva su, pokazuje da ipak može da se funkcioniše nekako zajednički. Pa može, jer može zajednički u grupi, kao i nekad čopor. Kad smo u grupi, onda smo i primećeni, i viđeni i sve, i mnogo je lakše nego kad si ovako sam da budeš bajke. To je već drugo, ali ovo klub, znači sa klubom i to funkcioniše mnogo lepo. I dobro je priča, zdrava priča, tako da vidite gde ja živim, a došao sam u Paraćinu, u motoklub White Angels. Pa mislim da su bajkeri ljudi koji se najviše prilagođavaju i najviše trude da opstanu u tom životu u kom jesu. Ne znam iz kog razloga, možda je jedan od razloga što ne vide sebe u neki drugi svet. Pa zdrava priča u smislu da ljudi nisu pokvareni. U tom smislu. Da su ljudi ono slobodnog duha i da vole da se druže jednostavno, razumiješ, aj to. Nešto se dogodilo, poluleo sam sasvim. Bilo kako bilo, kad se pojave na putevima, posebno u grupi, svakako izgledaju. Moćno. Moćno, lepo. Ja volim da vozim zadnji. Da gledam sve moje drugari, braću moju kako voze napred. Lepa slika, pogled. Svako naše dešavanje do sada što je bilo, bilo je ono pravo. Da se ljudi lepo provedu i da jedva čekaju naš termin, datum kada nešto pravimo. Samo to mogu da kažem iz priloženog, da ja sada pričam kod nas i ovako, onako, jedno, drugo, mislim da je suvišno. Sve se izmenilo. Trude se da budu svoji. Ne znam kako im ide. Zato smo i ovde. Da čujemo reč. Da vidimo udruženje i dotaknemo zajedno prirodu koja se nekako još suprotstavlja vremenu novom. Pa mi svaki slobodan moment koristimo da se prvo krećemo tamo gde je opuštenije, gde ima mnogo manje i svaki motoskup i svaka organizacija je negde u prirodi. Retko gde je baš vezano sa gradom. Ili ako je u gradu, onda je pored grada, na periferiji nekoj. Priroda je taj deo tog opuštanja. Priroda isto, ja isto volim prirodu. Dosta imam motor jedan kući koji vozim po planinu. To me isto opusti. Sve što je moje na ovom svetu, to je i tvoje. Ne odustajem, samo kad smo zajedno, obede se broje. Inače, zaboravio sam da kažem malo čas, napunio sam 50 godine braka. Supruga takođe mnogo voli što sam
u bajkeri. Ona nije? Nije. Ne vozi motor? Ne vozi, ne vozi. I 50 godina je ona trpela bajkere? Ne trpi, ona je dobra supruga i voli sve bajkere. Jer, ako ljudi u crnim jaknama i moćnim mašinama vole prirodu, žive za vetar i sa vetrom, jasno je da su na neki način zaštitnici ne samo reči kojom su otvorili ovu priču, već i odani oznakama po kojima su prepoznatljivi. Kad krenemo, pa to je, ne znam, ne može da se upiše ta, ta sloboda kad ono i vetar i ukosi ono sve, mislim. Kad te ponese adrenalin, to je nešto sasvim drugo. Mi vozimo svojim putem uvek i vozit ćemo. Kako god je vreme. Normalno, kako god je vreme. Uvek. Svetlost dana.